Otvori. Unutra ti je pitanje i 20 eura. Sam lupio sad. Jo, glupo je pitanje, Blaš. Pa znam, ali vidi, ja ne bi, vidi, ja ne stavljam ta pitanja. Morate da shvatite. Dali sam se nekada nešto sa frajerom, naravno da jesam, za Boga. Okej. Pa nije ovo najgubije pitanje večeras, bilo je moje gluplje. Pa, tu je mrtva trka. Mrtva trka. Dobro, vreme je ZP, hvala. A za njega pitanje? Ja, pa sad si mi... Čekaj. Da li si ti, Marko, nikad poljubio sa ženom? Evo, ja ću iz glave. Ada nije tvoja žena. I da liči na ženu. A da liči na ženu. Što bi rekli divni ljudi iz društvenih mreža? Ne bih da odgovorim na to pitanje. Ako ikako može. Vidi, zaključak je da volimo da se ljubimo.